Napravite mi tort u obliku patke. Čekam ne samo ukusne, već i lepe torte. Važi, Lilian. Prvo ću napraviti testo za kore. Dakle, razbit ću jaječniju. Ljuska nam ne treba. Dodat ću mlijeko i brašno. Tako je. Zatim ću umutiti to sve. Super. Mislim da je dovoljno. A sad ću sipati testo u okrugli kalup. Da. Polako. Ostalo je to staviti u rernu. Svaka mi čast. O ne. Neću da vidim to. Valjda sam i ja napravila dobro testo za kore. Uspela sam čak i da razbijem jaje. Dodat ću brašno. To podsjeća na sneg. Super. Gledajte, moje testo je spremno. Janice, zašto je tvoje testo zeleno? Odvratno. Moje kore su spremne. Vreme je da sastavim tortu. Svaki sloj ću premazati filom. Odlično. A sad ću odseći sve suvišno. Da, to se može baciti. Ne treba mi. Šta? Baciti? To meni treba. Sad ću probati. Kako ukusno. Da, koristit ću to za moju tortu. Od onoga što je bacila Tyra, uspela sam da napravim tortu. Pogledajte, ostalo je dodati malo šlaga i to je to. Zadovoljna sam rezultatom. Super! Još malo. Pogledajte, ispala je slatka patkica. Dodat ću još šlaga. Da. Tako je. Ovdje malo i ovdje. A sada uzimam lopaticu. Ova će biti taman. Razmazat ću fil i dodati M&M's bombone. Obožavam ih. Tako su ukusne. Od njih ću napraviti oči. Da. Izabrala sam naranđastu boju. Pogledajte. A sad ću dodati par detalja i napraviti perje od kokica. Divno, ispalo je baš slatko. A sad mi treba chips Pringles. Unutra skoro ništa nije ostalo, kakva šteta. Ali dobro. Ovog će biti dovoljno da napravim kljun. Tako je, baš mi se sviđa što je ispalo. A meni treba žuti marcipan. Treba ga tanko razvaljati. Da, savršeno. Pokrit ću tortu sa ovim. Ovako. Boja je prelepa. Da, to će biti najbolja torta na svijetu. A sad ću dodati detalje i crveni kolač. Gledajte, kao da ga moja patka drži. Divno. Tyra, tvoja torta je tako slatka. A što ja da smislim? Tačno. A ja imam slatku mašnicu. Stavit ću je na tortu. Odlično. I moja torta je super. Jesi vidjela? Neka to Lilian odluči. Ajde, probaj. Wow! Napravili ste torte u obliku patka? Kako super! Sviđa mi se! Ovo zaista liči na patku. Gledajte, ima frizuru od kokica. Dobro, vreme je da probam. Odvratno! Ne sviđa mi se. Ovdje je kolač. Hoću da ga probam. Baš ukusno. Prelepo. A sad ću probati tortu. Kako je lepa i ukusna. Jako mi se sviđa. Super. I ko je pobedio? Tyra, ona je najbolja. I njena torta je najukusnija. Da, tako sam srećna. Hvala, Lilian. Ja sam bolja. Čekajte, već završavam crtež. A sada napravite tortu u obliku jednoroga. Ajde, čekam vaše varijante.
Odlična ideja, Lilian. Već sam smislila šta treba raditi. Sastavit ću tortu, kore i fil. Tako je. A sad ću uzeti plavi fil. Baš je lep. Da. Naneću ga na tortu. Treba da sva torta bude prekrivena filom. Eto. Odlično mi ide. A sad ću uzeti lopaticu i razmazati fil. Gde je? Da, evo je. Treba sve raditi veoma pažljivo. Odlično. Ispalo je baš lepo. Ali to još nije sve. Imam figuricu jednoroga. Tako je sladak. Gledajte. Treba ga hitno staviti na tortu. I stavit ću još dugu i oblake. A preko ću staviti bombone Skittles. Kako slatko. Janice, šta si ti smislila? Jeli? Kod mene sve u redu. Pokušavam da napravim lepu tortu. Skoro sam je sastavila. Treba samo dodati što više fila. U stvari, to ne pomaže. Dobro, slažem se, torta je užasna. Ali što da radim? Imam ideju. Samo nemojte nikome reći. Uzet ću gotovu tortu. Tako je lepa. Sad ću je izvaditi. Wow! Prelepa je. Ali treba je samo malo ukrasiti žele bombonama. Da, uzet ću ove trakice. Pogledajte, je li liči na šarenu grivu? Ja mislim da jeste. A sad ću dodati oči i rog od korneta. Divno! Stavit ću uši od marshmallova i ukrasiti sve šećernom vunom. Kod mene je sve spremno. Tara, a tvoja torta je previše dosadna. Lilian, probaj! Wow, super! Šta je ovo? To slabo liči na jednoroga. Marshmallow. Volim marshmallow. A sad ću probati tortu. Šarene unutra. Super! Sviđa mi se kombinacija želeja i torte. Da, divno. Kako lep jednorog. Čak mi je žao da ga jedem, ali moram. Ukusno. A kakva je torta? Sad ću probati pače. Da, to je prelepo. Jako mi se sviđa. Tara, tvoja torta je najlepša. Čestitam, pobedila si. To, opet je pobeda moja. Je li neko iznenađen? Ja nisam. Ako vam se svideo naš izazov, stavite like i zapratite naš kanal. Vidimo se uskoro, drugari. Ćao, ćao.